U vremenu globalnih medija sa neslućenom količinom brzih informacija gde se običan čovek gotovo i ne može snaći, a kamoli još kritički zamisliti nad suštinskim pitanjima o svom kratkom i nadasve prolaznom životu, možda i jeste najbolje rešenje izmaknuti se od te silne trke i frke, ne bi li u potpunom duhovnom miru lagano došli do prave istine o bilo čemu. Ovo je u najkraćem esencija jučerašnje tribine na kojoj je o zahtevnom glumačkom pozivu prisutnim valjevcima govorio profesor na Fakultetu dramskih umetnosti Nebojša Dugalić. Glasno promišljajući o mnogim dilemama sa kojima su tokom karijere suočeni ovdašnji dramski umetnici, Dugalić je u kontekstu vere i hrišćanstva između ostalog rekao i to da niko od nas zapravo i ne bi trebalo da žuri, jer nekada je dovoljno probdeti samo nedelju dana nad makar jednom glavom iz Evanđelja kako bi na jednostavan način definitivno spoznali sve ovozemaljske zakone. Kad pogledate te dve zapovesti o kojima, kako kaže, visi sav zakon i proroci, ljubi Boga svoga svim srcem, svojom dušom, svojom i tako dalje, i ljubi bližnjega svoga kao samoga sebe. Ne morate nigde dalje dodati od ta dva stiha. I ceo život da se pitate o tome kako. Kako ja sada, ovde i sada, da ljubim Boga i da ljubim bližnje i da ispunim samo te dve zapovesti kao najviše i u koje obuhvataju sve druge i sav naš život. Ako ljubim Boga, znaću da ljubim i bližnje kako treba. Ako ljubim bližnje, znaću da ljubim i svet kako treba. I svu Božju tvorevinu. E sad, mi se zapravo čitav život, mi okušamo načine, svoje načine, da u svetu projavimo upravo to i da svoj život na taj način prinesemo kao žrtvu i da se tako nekako, da takvi stanemo pred lice Boga živog. Naravno da nije baš uvek lako živeti u duhu Evanđelja, osobito u današnjem brzom i neizvesnom vremenu, gde se ljudi na sve moguće načine dovijaju kako bi se izborili za golu egzistenciju, ali poenta je, kaže Nebojša Dugalić, sebe disciplinovati upravo u meri dovoljne da shvatiš koliko toga što misliš da moraš, zapravo i ne moraš.